Dragi prijatelji, pošto često raspravljamo u mojim emisijama da li je potrebno ponovo uvesti smrtnu kaznu ili ne, ili po tome da li je ona opravdana ili ne, večeras ćemo pričati o jednom strašnom događaju gdje ću naravno tražiti posle toga i vaše mišljenje, da se u komentarima oglasite i da kažete da li je s pravom izrečena smrtna kazna u ovom slučaju. A večerašnja emisija je zapravo o čoveku koji će biti upamćen u analima srpskog pravosuđa kao Crni Tumbas. A ko je zapravo bio Crni Tumbas? Crni Tumbas je rođen 1929. godine kao Stipan Tumbas. A zašto je kasnije prozvan Crni, to ćemo vidjeti u toku emisije. O njemu i o njegovoj porodici danas niko ne želi ni da priča. Mnogi čak ne žele ni da ih se sećaju. Zato je jako teško pronaći informacije o njemu, kako je proveo svoje detinjstvo i ranu mladost. Ali ono što je sigurno, to je da je Stipan Tumbas imao teško i nesrećno detinjstvo. Zapravo, on je te najranije godine svog detinjstva proveo u periodu Drugog svetskog rata. Odlično je znao i šta je glad, nemaština, šta je čemer i jad, šta je zapravo nesigurnost i šta može da donese sutrašnji dan ili noć. S obzirom na njegovu kompletnu ličnost, ja bih rekao da je Stipan jako mlad ostao bez oca. Da li je njegov otac nastradao od strane nekih fašističkih grupacija i streljan u toku Drugog svetskog rata ili je možda poginuo u nekim borbama prilikom oslobađanja Jugoslavije od okupatora, možda je poginuo na Sremskom frontu ili ko zna već gde, to sada i nije poznato, ali po nekim pričama Stipan Tumbas je navodno bio dete palog borca. Koliko je to tačno, ja zaista ne znam. Pre bih rekao da je možda njegov otac streljan u nekoj raciji, možda kao talac ili možda zato što nije hteo da preda žito. Ne verujem da je on baš nešto bio istaknuti revolucionar, bombaš ili tome slično. Jer da je tako, sigurno bi Stipan Tumbas završio u nekoj srednjoj vojnoj školi i kasnije možda guran da napreduje u tom oficirskom kadru posle Drugog svetskog rata. Međutim, Stipan Tumbas je završio bravarski zanat, radio je u jednoj firmi neko izvesno vreme, otišao je na odsluženje JNA, završio je dvogodišnji vojni rok. Po dolasku iz vojske Stipan se ženi, kakav je tada i bio red, odmah dolazite iz vojske, posao, ženidba. I sve je nagoveštavalo da će Stipan biti dobar zapravo domaćin i uzoran otac. Odmah posle ženidbe dobio je i sina prvenca, kome je dao ime po svom ocu, Đuri. I nastavio je da radi u firmi gdje je radio i pored toga što je on bio dobar majstor, dobar bravar, dobio je on i posle toga ćerku Seku, a kasnije je dobio i najmlađeg sina Jozu. I bez obzira što ima troje dece, što njegova supruga radi u toj firmi i što je i Stipan radio u istoj toj firmi, Stipan je odlučio da pozajmi neki novac iz kase svoje firme i to je i uradio. A u stvari to nije bila pozajmica, on je tu kasu obio i zbog toga je morao da ide i u zatvor. Naravno, ta priča je bila takva da je iz te firme ostala bez posla i njegova supruga, gde je ona bila sa decom u periodu dok je Stipan bio u zatvoru, najverovatnije na imanju njegovog pokojnog oca. Stipan je bio nekoliko godina u zatvoru. Posle izlaska iz zatvora, on je radio u Subotici, te u jednoj firmi privatnoj, te u drugoj,
kraduckao je pomalo, bar se tako govorilo, svašta je nešto radio. Međutim, imao je on puno svojih rođaka koji su radili na istaknutim mestima. Imao je jednog rođaka koji je radio u JNA. Taj rođak mu je i sredio da Stipan Tumbas dobije invalidsku penziju, to je ona priča, izađeš na komisiju, imaš 5 godina radnog staža i onda ti daju neku penziju. Taj njegov rođak je to hteo da uradi, eto da Stipan ima neki sigurni dinar i da njegova deca i supruga imaju socijalno osiguranje, a na kraju krajeva i Stipan Tumbas. I Stipan je i dobio tu penziju. Međutim, ta penzija je bila zaista jako mizerna, teško se živelo, bio je i podstanar, vukao se od jednog do drugog stana po Subotici i to je bila horor priča za njega i njegovu porodicu. Onda je opet u tu priču uskočio onaj rođak koji je bio oficir pri vojsci i on je dao predlog da Stipan Tumbas, pošto je dobar bravar, tako je rekao bar u svojoj komandi, bude domar u jednoj vojnoj zgradi koja se nalazila u aleji Maršala Tita u Subotici na broju 17. To je jedna zgrada koja je imala 6 spratova, imala je nekih 30-ak stanova i svi stanari te zgrade su bili zapravo oficiri ili podoficiri Jugoslovenske narodne armije u Subotici. Naravno, u toj zgradi je bilo i nekoliko penzionisanih oficira JNA. I sada Stipan postaje domar u toj zgradi, prosto nije mi jasno pod kojim okolnostima i kako vojna bezbednost nije proverila njegov krivični dosije, jer da su to radili, da su proverili, shvatili bi da je bio nekoliko godina u zatvoru zbog krađe, ne bi mogao da prođe bezbednosnu proveru, da radi kao domar u toj zgradi. I Stipan ne samo što nije prošao proveru, on je dobio posao, najverovatnije urgencijom tog svog rođaka, i dobija u toj zgradi stan na prvom spratu, broj 2. To je 1,5-soban stan i on je u tom stanu od 35 kvadrata stanovao sa suprugom, koja je počela da radi sada kao čistačica po tim vojnim zgradama, jer nije samo ta njegova zgrada u bulevaru Maršala Tita bila jedina vojna zgrada, u okolini je bilo 20-ak vojnih zgrada i njegova supruga je sada radila kao čistačica u održavanju tih zgrada. Znači, čistila je stepenište, hodnike i sve ono što treba. A Stipan je bio domar u zgradi gde je živeo i nije plaćao stan, plaćao je određene komunalije koje je plaćao i s obzirom da je dobio stan, on nije imao nikakva primanja, u smislu da je sada dobio neki novac zato što radi tu kao domar u održavanju kada treba se promeni neka brava ili ne znam šta sve već u zgradi, ali ako bi nešto trebalo ostalim stanarima da se nešto popravi, oni bi ga pozvali i svako bi ga častio. Tako da je Stipan dobro prolazio i on je godinama u toj zgradi živeo i radio kao domar. Po nekim pričama, on je već 63. godine bio domar u toj zgradi. I njega su deca ne samo iz te zgrade, nego i iz okolnih zgrada prosto obožavala. Bez obzira što je on penzioner, on je mlad čovek, tada u tom periodu ima svega 30-ak i kusur godina i voleo je decu. Bar su tako ljudi mislili da je voleo decu. Najverovatnije zato što je i on imao malu decu u tom periodu. I iznosio bi gramofon, stavljao bi ga jednu hoklicu i puštao bi deci ploče Radmile Karaklajić. I deca su pevala sva iz tog celog vojnog naselja, onu pesmu čuvenu Zumba, zumba, bakalari i ono kako već to ide. Bilo je to neko srećno vreme, kako bi se reklo. Ljudi su mislili da je to period kada je država napredovala, kada je u svakom pogledu se video boljitak i napredak društva.
i svi su očekivali bolje sutra. A da ne pričam da su vojna lica bila viša klasa tog komunističkog sistema i oni su pripadali samom vrhu piramide tadašnjeg društva. I obično po tim zgradama oficiri bi pre podne ili posle podne, zavisno od svojih smena, radili u kasarnama, a njihove supruge su bile u zgradi zato što obično su se one selile sa svojim muževima i 90% tih oficirki, kako su ih popularno zvale druge žene iz mesta gdje su one u tom periodu boravile, obično nisu imale stalni posao. One su živele od plate svojih muževa, jer su oficiri bili dobro plaćeni. I često su išli i na terene. Odlazili bi malte ne svakog drugog meseca po 20 dana negde na terenu sa vojskom. I one bi tu sedele, pričale bi razne dogodovštine, kuvale bi se kafe, pričale su o deci, gde će deca da idu kada završe srednju školu, na neki fakultet ili na neku vojnu akademiju. Onda su maštale o tome da svoje ćerke udaju za buduće oficire, naravno da sinovi završe isto vojne akademije, ako ne mogu već da završe i da budu lekari ili inženjeri. Svašta su one maštale i govorile onako između sebe o deci, što je po meni sasvim i normalno. A domar Stipan Tumbas je takođe bio česta tema u tim njihovim konspirativnim razgovorima. Bilo je tu zapravo pravih onih balkanskih komšinica koje su došle naravno iz raznih delova Jugoslavije sa svojim muževima, pošto su dobijali prekomande te iz ovog mesta, te iz onog, tako da su dolazile te iz Slovenije, te iz Crne Gore, iz Bosne, iz Makedonije. I sve su se našle tu na jednom mestu, tu su različiti mentaliteti, razne priče, a na kraju sve se svodilo na jedno te isto. Njima je bilo dosadno. A bilo je tu naravno i onih komšinica koje su bile sposobne da primete svaku osobu koja bi tu prošla pored zgrade ili recimo kroz hodnik iste. Znači nema šanse da one ne primete čija ćerka u koju fiću odlazi i sa kim se ona to viđa. U Bosni postoji jedan lep naziv i izraz za te žene, a moram da priznam, ja te gospođe izuzetno cenim i poštujem, jer su one od uvek bile koristan izvor informacija za policiju. I one su se zvale u tom lokalnom bosanskom žargonu mahaluše. E sad, kako su se takve žene zvale u tom trenutku u Subotici, ja stvarno ne znam, ali najverovatnije da taj oficirski klan je imao sigurno neki svoj posebni naziv za te svoje komšinice koje su volele da znaju sve. U smislu ozna sve dozna. I bila je tu jedna komšinica kojoj neću da spominjem ime, koja je volela da zaviri u svaki stan, a uvek je imala izgovor te fali mi malo ulja, te fali mi malo šećera i tako dalje. I ona uvek tako u toku dana svratite malo kod ove komšinice, te malo kod one komšinice. I kako koja komšinica kuva kafu za nju, one odmah krenu da ogovaraju šta se sve dešava u zgradi i oko zgrade. Naravno, česta tema je, kao što sam rekao, upravo bio i Stipan Tumbas. I ta komšinica kojoj neću da pominjem ime, a bila je malte ne nadzorna kamera u toj zgradi za to vreme, ona je rekla, zamisli, sinoć kada sam pogledala kroz hodnik, čula sam neko šuštanje, neku tihu priču, oškrinula sam vrata, pogledala sam i videla sam Stipana Tumbasa kako ulazi u stan od Sande P, a svi znamo da je njen suprug otišao na teren od mesec dana kako bi njegova klasa vojnika položila obuku. Ova druga komšinica bi rekla, pa nije moguće, draga, pa šta bi on radio u tako sitne sate kod nje? Možda je pukla slavina ili se nešto desilo drugo u kupatilu ili šta ja znam. Pa ne znam ja tačno šta je on popravljao i šta je nameštao. Ali ne verujem da je u pitanju kupatilo,
i ne verujem ništa da je bilo pokvareno u kuhinji, jer sam sišla tamo dole, prislonila sam uvo do vrata i čula sam kako škripi krevet tamo u njenom stanu. Da li su oni pomerali krevet, šta su radili, razmeštali stvari ili tome slično, ja stvarno ne znam, ali sutra dan kad sam kod nje svratila na kafu, ja sam videla da je krevet na istom mestu gdje je bio i pre nekoliko dana. Tako da ne znam šta se dešavalo, ali sigurno znam da je Tumbas bio tamo i šta je tumbao, to samo njih dvoje znaju. Tako je to bilo po priči te žene, da se to dešavalo u stanu jednog oficira koji je bio na terenu, ali nije to ništa neobično. Jer moram da vam kažem, Stipan Tumbas je bio naočit i lep čovek. Tako da te usamljene gospođe koje su, odnosno drugarice, koje su u tom periodu često bile same i čiji je zadatak bio samo da čuvaju decu, da brinu o njima i da čekaju svoje muževe da se vrate sa terena kako bi doneli naravno platu i razne druge stvari deci, jer su bili možda u nekoj drugoj republici tamo na nekom vojnom terenu. Ali moram i ovo da kažem, ti tereni su bili jako poželjni u tom periodu među oficirima JNA, a posebno među njihovim suprugama, bez obzira što su oficirke ostajale same, one su patile naravno zbog toga, ali oficiri kada bi odlazili na te terene, posle 21 dan proveden na terenu, oni bi dobijali duplu platu. To je takozvani terenski dodatak, odnosno terenska plata i plus dnevnice. I možete da zamislite kad se on posle mjesec dana vrati sa terena i dođe sa 3 plate. Pa to je, mislim, i za ovo vreme velika priča. I naravno, svaka oficirka je volela da njen suprug ide često na teren, kako bi kupila neke stvari ili možda da uštede pare da kupe fiću. Jer ja se sećam, i ja kada sam služio JNA 88. godine, moj kapetan je govorio da njemu jedan dobar teren i plata, plus još neka pozajmica iz te zajedničke kase koje su imale, donosio je 100 jadina. Znači, to nije mala priča. On za jednu dobru platu, mada je to bilo srećno vreme standarda u tadašnjoj Jugoslaviji, pričamo 88-89. godina, vreme Ante Markovića, plate su bile zaista velike, jake i oficiri su živeli kao bogovi. Ali je ta ista priča bila i 70. godina, znači vreme o kome mi pričamo. I baš te iste 1964. godine u tu istu zgradu doseljava se jedan novi podoficir. On se doselio u stan od 45 kvadrata, koji se nalazi na prvom spratu odmah pored stana Stipana Tumbasa, u stan broj 3. Taj podoficir se zvao Dragan Ilić. On je u taj isti stan doveo i svoju suprugu Stevku, koju su komšije počele iz milošti da zovu Štefica. Inače, oni su poreklom iz Bosanske Gradiške. I naravno, Dragan po dolasku u Suboticu, on je odmah počeo da razmišlja kako da svojoj supruzi pronađe neki posao. I našao joj je posao preko nekih svojih zemljačkih veza iz Bosne u firmi Novotex, koja je imala svoju radnju na Paliću. Nedugo zatim supruga Štefica ostaje u drugom stanju i 66. godine Stevka je na sve donela jednu prelepu devojčicu i daju joj ime Snežana, koju su iz milošte zvali Nena. Dragan je bio najsrećniji čovek na svetu kada mu se rodila ćerkica. Draganu uopšte nije bilo krivo što nije dobio sina, on je zapravo želeo da ima ćerku i bio je najsrećniji čovek na svetu. I da li zbog nekih komunističkih verovanja i ubeđenja, oni su možda smatrali da treba da imaju samo jedno dete i toga su se sigurno i držali. Njihova ćerkica Nena je odrastala kao jedinica, bila je
omiljena, ispunjavali su joj svaku želju, kupovali su joj te lutkice, igračke i svašta nešto. A posebno mala Nena je obožavala jednog medu koji joj je služio za spavanje. Zapravo ona je bila ubeđena da ona ne može da zaspi ako taj meda nije u njenom krevetu. To je zapravo bio jedan žuti plišani meda. Ona je bila perfektno vaspitano dete. Znala je puno tih pesmica, odrastala je već u jednu vrlo simpatičnu i umiljatu devojčicu koju je obožavala cela zgrada. Svi su voleli Nenu, kada bi je zaustavili, pitali bi je da izrecituje neku partizansku pesmicu i ona bi to onako na prvu izrecitovala. Naravno, svi su znali Nenu u toj zgradi, znali su je i neki viši oficiri koji su bili majori, potpukovnici i koji su bili pretpostavljeni njenom ocu Draganu. I jedan potpukovnik rekao je Draganu: Dragane, sada kada bude bio dan armije 22. decembra, zamolio bih te da dovedeš Nenu kako bi ona izrecitovala one partizanske pesmice koje recituje nama ispred zgrade. I Dragan je bio presrećan. Jedva je čekao taj 22. decembar. A mala devojčica, ona je bila preponosna kada je njoj tata rekao da će ona recitovati tamo u domu vojske 22. decembra i zamolila je svoju mamu da joj sašije jednu partizansku bluzu, da joj nabavi crvenu maramu i naravno titovku. I to je mama njoj obećala za 22. decembar te 1972. godine. I te večeri kada joj je mama obećala da će za 22. decembar dobiti partizansku bluzicu i titovku, naravno sa crvenom maramom, Nena je otišla na spavanje, zagrlila je svog plišanog medu i gledala je kroz prozor u ljubičasto decembarsko nebo i jedva je čekala da padne i sneg. Te 72. godine, početkom decembra, sneg je kasnio. A zašto je Nena jedva čekala da padne taj sneg u decembru? Zato što joj je mama na početku tog decembra poklonila jedne prelepe lakovane ciciban čizmice. I ona je jedva čekala da ih obuje u kompletu sa tom partizanskom uniformom i da ode 22. decembra u domu JNA u Subotici i da recituje partizanske pesmice u čast vojske Jugoslavije. Inače, mala Nena nije bila upisana u vrtić. Mnoga deca zapravo iz njene zgrade nisu bila upisana u vrtić jer su njihove majke bile po ceo dan kod kuće i one su čuvale decu dok su muževi radili po kasarnama ili bili na terenu. Nenini roditelji, pošto su oboje radili, oni su morali da angažuju dadilju. I po preporuci Draganovih prijatelja iz kasarne, oni su angažovali gospođu Anu Ivković. To je bila jedna starija gospođa koja je u penziji, s obzirom da su i tada u tom periodu penzije bile slabe, ona je to radila honorarno. Gospođa Ana je bila angažovana zavisno od radnog vremena Nenine majke, nekada prepodne, a nekada posle podne. Tako je bilo i tog 8. decembra 1972. godine. Bio je petak. Stevka je tog dana radila od 12 sati na Paliću u svojoj firmi i čekala je Anu kako bi došla da preuzme malu Nenu i da ona ode na posao. Već se bila spremila, obukla je kaput, čizme i sve što joj treba. Bila je uzela i torbu. I gledala je kroz prozor kada će da naiđe Ana kako bi krenula na vreme zbog posla. I tada ju je ćerka Nena zamolila: mama, da li mogu da odem do obližnje samoposluge koja se nalazila svega 30 metara od njihove zgrade. Video se ulaz u samoposlugu sa njihovog prozora, odnosno iz njihovog stana, kako bi kupila lilihip. I majka je rekla: naravno, srećo, idi i kupi lilihip, i dala joj je novac. I mala Nena je otrčala kao i obično
do samoposluge, jer to ništa nije bilo čudno njenoj mami Stevki, zato što je Nena često odlazila tako do samoposluge kako bi kupila omiljeni Lilihip. I u tom periodu, dok je ona čekala dadilju, vraća se mala Nena i onako kaže: mama, nema Lilihipa, da li mogu da kupim žvaku? I Stevka kaže: pa naravno sine, kako da ne? I poljubila ju je, kaže: ajde, trči do prodavnice, kupi žvaku, jer uskoro će da dođe i teta Ana. I mala Nena odlazi do samoposluge, majka je gleda kako ona maltene ulazi u samoposlugu i u tom trenutku Stevka gleda na sat, znači vreme je već da krene. Ona zaključava stan i odlučila je da sačeka svoju devojčicu i dadilju ispred zgrade. I kako je izlazila na ulaznim vratima, susrela je Anu, dadilju. I ona joj je rekla: dobro je da si naišla, Nena je otišla do samoposluge kako bi kupila žvaku, vratit će se za minut, dva. I tu su one razmenile nekoliko reči, šta treba dete danas da jede, pozdravile su se i Stevka je požurila da što pre stigne kako bi uhvatila prevoz za Palić. I otišla je. E sada, šta radi Ana dadilja? Kada joj je Stevka rekla da je devojčica otišla do samoposluge kako bi kupila žvaku, ona umesto da ode, da sretne to dete, da vidi da li je to dete tamo kupilo žvaku, da li čeka red, da li ima nekoga u toj samoposluzi, jer na kraju krajeva ona je plaćena da brine o tom detetu, ona ulazi u njihov stan broj 3, kuva sebi kafu, seda za sto, uzima telefon sa vitrine, stavlja ga pored šoljice za kafe i zove neke svoje prijateljice i priča. Radi se o 72. godini. Tada još uvek nemaju svi po stanovima telefone, a oficiri su po službenoj dužnosti imali telefone. Znači, kada se usele u neki stan, kada dobiju prekomandu, oni ulaze u stan koji ima telefon. To je obezbeđivala njihova komanda. Zašto su oni imali uvek telefon? Zato što mogu da budu angažovani u bilo koje doba dana i noći od strane svoje komande. Jer oni nekada i ne znaju da recimo u toku noći njihova jedinica odlazi negde na teren. E, to se upravo i desilo pre 20-ak dana, kada je upravo Dragan Ilić otišao sa svojom jedinicom van Subotice, kako bi odrađivali neke terene. I naravno, njegov stan mora da ima telefon, jer on može da u toku noći pozove svoju suprugu kad je slobodan i kada zna da je ona kod kuće, da pita da li joj nešto treba, kako je dete i tome slično. I ubeđen sam da je gospođa Ana, kada bi došla na posao kao dadilja, jedva dočekala da iskoristi, da uzme taj telefon kako bi se čula možda sa ćerkom koja živi u nekom drugom gradu, van Subotice, ili sa nekim ko je njoj jako blizak, jer siguran sam da ona kod kuće u tom periodu tada nije imala fiksni telefon. Kao na kraju krajeva i 70% porodica u tadašnjoj SFRJ. I lepo je ona tada zasela na telefon, uzela je imenik, zvala bi jednog rođaka, jednu prijateljicu, drugu prijateljicu, pila je kafu, možda je posle toga skuvala još jednu kafu i došao je i 1 sat, 13 časova. Ona sedi u stanu, da li priča telefonom, da li gleda televizor, jer na kraju krajeva i televizor nema svaka kuća u tom periodu. Sat i po vremena je prošlo, a deteta nema. Zamislite, žena koja je plaćena da čuva oficirsko dete, sat i po vremena nije primetila da fali dete. Ono što je glavni razlog zbog čega je ona tu. Ona ne shvata da male nema. Ana Ivković postaje uznemirena posle sat vremena, gle čuda, i odlazi kod Stevkine prijateljice Katarine Tričković, zvoni na vrata, onako uzbuđena, i kada se Katarina pojavila na vratima, ona onako kaže: Kaja, uplašena sam, nema deteta.
Otišla je pre sat i po vremena da kupi žvaku i nije se vratila. Da li možda znaš gde bi mogla da bude, kod koje je drugarice? I kada je to čula Katarina, ona je umirila Anu, rekla je sigurno je negde u susedstvu, mala je najverovatnije svratila kod neke drugarice i one se sada igraju. Ali idemo mi za svaki slučaj od stana do stana da proverimo. I one kreću od stana do stana da se raspituju. Obišle su celu zgradu. Znači, u svakom stanu gdje je bila neka devojčica, one bi pozvonile i pitale da li slučajno mala nena nije kod njih. Međutim, dobili bi negativni odgovor. Bile su uplašene. Na kraju odlaze i do stana prvog komšije, odnosno domara Tumbasa. Zvone na vrata, pojavljuje se Stipan i one ga pitaju: Stipo, da li si slučajno video malu nenu, jer nema je u stanu? On je onako slego ramenima i kaže: jesam, video sam je još pre sat vremena, bila je do samoposluge. Možda ima i više od sat i po otprilike. Okrenuo se, ušao u stan i zatvorio vrata. Došlo je već i 14 časova, deteta i dalje nema. Uznemirenost u zgradi je velika. Okupile su se i sledeće komšinice: Marina Mučdurić, Jelena Mitić, Blaženka Rakić i još nekoliko njih. I krenule su i po okolnim zgradama da se raspituju da li je neko video malu nenu. Kada nisu uspele da pronađu malu nenu u okolnim zgradama, žene su se vratile u zgradu broj 17 i pitale su se šta dalje da preduzmu. Jedna od njih je rekla: o svemu moramo obavestiti policiju. Onda se tu umešala jedna komšinica i rekla je: dobro da ne preterujemo, muževi su nam još uvek na poslu, dolaze oko 3. Ajde kada oni dođu da vidimo šta dalje, jer možda se dete negde zaigralo, a mi dižemo nepotrebno frku i paniku. Tu u zgradi je bio penzionisani kapetan Nikola Rovčanić i on je rekao: trebamo detaljno pregledati i parkove. Možda se dete zaigralo u obližnjem parku. I tu je sa nekim komšijama i ljudima krenuo da obiđe obližnji park. Među njima je bio i Stipan Tumbas. I otišli su u Dulovu šumu sa namerom i sa nadom da pronađu malu nenu. Međutim, tamo ne samo da nije bilo male nene, nije bilo ni druge dece, zato što je već hladno i deca su, i koja su bila malo izašla da tu trčkaraju, otišla su kući, jer je već vreme ručka. Nervoza je zahvatila celu zgradu. Male nene nema, bilo je već 14:30 i penzionisani kapetan je rekao da neka od žena pozove neninu majku i da joj kaže da nema male nene i da s mesta dođe u zgradu. I to je i uradila Katarina Tričković. Pozvala je Stevku, rekla je: Štefice, zovem te, male nene nema, odmah dođi kući. Kada je čula Stevka to na poslu, nije delovala uznemireno, jer je pomislila da je mala otišla kod neke drugarice i da se s njom igra. Međutim, samo 25 minuta posle tog poziva ona je već bila u stanu. Došla je i ispred stana je zatekla veliki broj svojih komšinica i primetila je na njihovom licu veliku uznemirenost, paniku, a bogami i strah. Jer neke žene su već poluglasno počele da razmišljaju da je najverovatnije neko ukrao dete. A počinju i da dolaze očevi sa posla. Oni koji su radili u kasarni u prvoj smeni počinju da dolaze. Oficiri koji su došli s posla kući javljaju svojoj komandi da se obavesti Dragan Ilić, koji se u tom trenutku nalazi van Subotice sa vojskom na terenu, da mu nema deteta i da se odmah s mesta vrati kući. I to je urađeno od strane komande iz Subotice. Nakon toga odlučuju da zovu policiju i da prijave nestanak deteta. I to je uradio potpredsednik kućnog saveta, potpukovnik Velibor Mitić. On je pozvao policiju i rekao je
da je nestalo dete jednog podoficira iz zgrade i policija je odmah stigla i počeli su potragu za malom Nenom. Naravno, čim je došla policija, izglednici su obavestili sve granične prelaze da je nestala devojčica koja se zove Snežana Ilić, da je stara 6 godina, poslali su njenu sliku i naravno opis. Naravno, policija radi istragu na svoj način. Inspektor koji je predvodio tu akciju potrage za malom Nenom, on je rekao da policajci ne obraćaju puno pažnju na ono što pričaju žene, jer one često, kako je sam rekao, od uzbuđenja neke stvari i izmisle. Tako da su bile i priče da je najverovatnije došlo do neke saobraćajne nesreće, da je neko kolima udario malu Nenu i da je ona odvežena najverovatnije u bolnicu. Međutim, policija nije ovo uopšte uzela kao ozbiljnu stvar, jer pre svega te žene nisu ni znale kada su to govorile da radnici hitne pomoći odmah prijave policiji događaj koji se desio u saobraćaju. Tako da bi policija prva znala da se to, ne daj Bože, desilo. Naravno, policija je počela da obavlja razgovor sa svim žiteljima zgrade, pre svega sa muškarcima. U tom trenutku stiže i otac Dragan Ilić. Ukratko su mu ispričali šta se desilo. On odlazi do svoje supruge, pokušava da je smiri na sve moguće načine i naravno govori da će se sve to dobro završiti. Naravno, ja sam ubeđen da je Dragan Ilić to i mislio. Ali nekako ljudi koji su se tu kretali oko njih počeli su da sumnjaju da će ceo događaj se završiti na neki srećan način. Sada, tu se pojavio jedan stariji gospodin koji je rekao da se nikada nije desilo u Subotici da je neko ukrao dete ili ne daj Bože da mu je nešto loše uradio i da on ne veruje u takav ishod. Prosto je ubeđen da je devojčica otišla sa nekim društvom, da se zaigrala i da je zbog neke lepe igre sada tamo u nekom toplom stanu i da jednostavno se još uvek ne javlja roditeljima. Sada, tu se pojavila jedna gospođa koja je rekla: to vi lepo mislite, ali pre svega morate znati, ovde u okolini su sve oficirske zgrade, malte ne se svi između sebe znamo i ne postoji majka koja ne bi javila roditeljima te dece posle nekoliko sati igre da je njihovo dete kod njih. Ta mogućnost otpada. I to je na kraju krajeva i prihvatio glavni inspektor koji se zvao Ferenc Pravda. Već je 18:30 minuta. Potpuno je pao mrak. Decembar mesec. Lokalna radio stanica u Subotici poziva građane da se jave ako imaju bilo kakve informacije o Snežani. Naravno, tu je pristigla i vojna policija kako bi asistirala civilnoj policiji. A zašto? Zato što sve do 2010. godine pripadnici civilne policije nisu imali pravo da obave bilo kakav informativni razgovor ili, ne daj Bože, da privedu ili uhapse oficira, odnosno pripadnika vojske, bez prisustva vojne policije. Takođe, nisu imali pravo da ulaze ni u njihove stanove, bez prisustva vojne policije. S obzirom da se radi o oficirskim zgradama, morala je da bude prisutna i vojna policija. I to ne u sastavu vojnika, nego oficira vojne policije. I dok je trajala ta gužva, ta zabrinutost roditelja, komšija, dok je policija radila svoj posao, mnogi su čuli da su neke gospođe govorile i sve više spominjale ime Stipana Tumbasa. Čak su neke žene rekle: 100% smo sigurne da je Stipan Tumbas umešan u nestanak male Nene. Onda je policija pozvala i gospođu Veru Ranisavljević sa 4. sprata. Zato što je ta Vera imala tog dana jedno veoma čudno i neprijatno iskustvo. I naravno,
Inspektor pravda koji je vodio ovaj slučaj u potrazi za istinom i za pravdom hteo je da čuje o kakvom je to neprijatnom iskustvu reč. I Vera Ranisavljević je sve to lepo ispričala. Rekla je da je tog dana, tačno u 12 časova i 10 minuta, sišla u podrum zgrade kako bi uzela ugalj. I sada taj podrum je podeljen na nekoliko delova. Zapravo pregrađen je tako po spratovima. Svaki sprat je imao svoj deo podruma. I u tim delovima su se nalazili boksevi gdje su ljudi čuvali ugalj ili neke druge stvari. I sada ona kako je prolazila, znači kako je ušla na glavni ulaz, prošla je i pored dela podruma koji pripada prvom spratu i otišla je onaj deo podruma koji je podeljen za 4. sprat. Međutim, vrata odeljka koji je predviđen za 1. sprat bila su širom otvorena. I kroz njih se odmah video podrum Stipana Tumbasa zato što je njegov podrum prvi. Doduše, Stipan Tumbas je taj svoj podrum pretvorio u neku mini radionicu i on je svakog dana tamo boravio. I nikakvo čudo nije bilo što se on tamo nalazi. Nije njoj ništa bilo čudno sada što je Stipan Tumbas tamo, bio je okrenut leđima, vrata su bila otvorena i onda mu je samo dobacila dobar dan, onako u prolazu. Gde si mačka? I ona je otišla. Otišla je do svog podruma koji se nalazi u sasvim drugom delu te prostorije i dok je uzimala ugalj, u 12 časova i 10 minuta čula je užasan krik neke devojčice. Žena se uplašila i u jednom trenutku je izašla iz svog podruma, ali čim je izašla videla je prozor koji vodi u dvorište, koji se nalazi između podruma i 1. sprata, gdje se ubacuje zapravo ugalj. I šta je ona pomislila? Sigurno se devojčice igraju vani, 12 sati je i neka devojčica je dozivala svoju mamu zato što je možda pala u igri. To se dešava, ništa toliko čudno. Međutim, taj krik je u jednom trenutku njoj delovao jako strašno. Vera je posle ovog užasnog krika, pomisleći da se devojčice igraju napolju i da je neka pala, vratila se ponovo do svog podruma kako bi napunila kante ugljem, zadržala se još par minuta, uzela je one 2 kante i krenula ka svom stanu na 4. spratu. Prošla je ponovo pored glavnog ulaza i pored ulaznih vrata koja vode i za 1. sprat, za 1. odeljak i pogledala je u pravcu podruma koji je zapravo bio u vlasništvu Stipana Tumbasa. Vrata njegovog podruma su bila zatvorena i u podrumu nije bilo nikoga. Vera je otišla do svog stana i najverovatnije bi sve ona ovo zaboravila da se nije desila ova zbrka i potraga za malom Nenom. Dok je ona ovo pričala, sve je to slušao i Tumbas, koji je samo odmahnuo rukom i rekao je: ženo, ne lupaj gluposti, čuo sam i ja taj isti krik, ali on je dopirao iz dvorišta. I posle ovog Verinog iskaza, koji je rekla inspektorima, inspektori počinju da se sve više okreću i da obraćaju pažnju na Tumbasa. Oni pitaju Stipana Tumbasa: dobro, gde ste vi bili u tom periodu i šta ste radili u vašem podrumu u to vreme? Stipan se malo zbunio, rekao je da on u tom periodu se i ne seća da li je bio tačno u podrumu, ne zna koliko je sati bilo kada se javio komšinici i rekao je da se on tada najverovatnije vozio motorom i da ima svedoke za to. Videli su ga ljudi kako se vozio svojim mopedom i da ima alibi. Međutim, policiji to nije bilo uverljivo. Rekli su da oni žele da pogledaju njegov podrum pre svega, a naravno da pogledaju i njegov stan. To su i uradili. Obavljen je pretres i podruma i stana. Posle
detaljno pregledanog podruma i stana, inspektor pravda je rekao Tumbasu da je on od ovog trenutka uhapšen i da treba da pođe do policijske stanice. U tom trenutku, kada je čuo inspektora kako mu je to saopštio, Tumbas ih je pogledao onako krvnički i zločinački i inspektori su primetili da je Tumbasu počela da podrhtava brada. I sproveli su ga u policijsku stanicu. To se desilo u 19 časova i 30 minuta. Policija odlazi u policijsku stanicu kako bi obavila informativni razgovor sa Tumbasom, a ljudi koji su ostali u zgradi, oni su nagađali šta je sve moglo da se desi sa devojčicom. I tešili su uplakane roditelje. Stan porodice Ilića bio je pun. U tom trenutku jedan od oficira, Vladimir Mundukić, otišao je do poštanskog sandučeta porodice Ilić i primetio je da u poštanskom sandučetu porodice Ilić stoji plava koverta. Svi oficiri su znali da je zapravo plava koverta službena koverta koja se dobija iz komande ili po nekom disciplinskom postupku ili od strane vojnog suda. Na kraju krajeva i civili kada dobiju plavu kovertu znaju da je ona zapravo najverovatnije od suda. I šta se dešava? On ulazi u stan porodice Ilić i kaže: ljudi, u vašem sandučetu se nalazi neka plava koverta, dajte mi ključ kako bi je uzeo. I odmah je dobio ključ, on odlazi, uzima kovertu i ulazi u stan. I kaže, ono što je najčudnije, koverta nije adresirana. Nema nikakve adrese i ništa nije napisano na njoj. Pružio je kovertu Draganu Iliću, on je rekao: druže, otvori ti kovertu, ja nemam hrabrosti. I to je Mundukić i uradio. Otvorio je kovertu i na opšte iznenađenje svih, unutra se nalazio onaj trgovački prost papir u kome se obično u tom periodu, tih 70. godina, pakovalo voće. To je onaj polumasni papir koji je bio zelenkaste boje. I što je interesantno, ne hemijskom olovkom, nego onom zidarskom masnom olovkom, ćirilicom je bilo napisano sledeće: mi smo vam oteli dete i vratit ćemo ga ako nam do 15 časova donesete otkup od 1.000.000 starih dinara na to i to mesto na Peštanskoj pruzi. Nemojte zvati miliciju, inače će posledice biti strašne. Dođite sami, bez ikoga, tačno u zakazano vreme. Ako kogod bude bio od policije na tome mestu, dete više nikada nećete vidjeti. Pare spakujte u crnu torbu. Držite se naših uputstava do kraja i sve će proći kako treba. Posle kad predate pare, javit ćemo vam di i kad ćete uzeti dete. Svi su bili u šoku. Naravno, Mundukić je odmah rekao da se ovaj preteći sadržaj mora odmah predati policiji koja vodi istragu. I on je sa Draganom Ilićem odmah otišao do policijske stanice i sa još jednim oficirom. Tamo su predali pismo inspektoru pravdi koji je odmah pozvao stručnjake kako bi utvrdili rukopis. Neki od stručnjaka koji su preuzeli slučaj tog pisma, oni su rekli da je to najverovatnije pisao neki polupismen čovek ili neko od otmičara koji se trudio da izgleda polupismen. Pre svega, pisano je ćirilicom, ali tako su slova bila ružno napisana, kao da ih je pisalo dete u 2., 3. razredu osnovne škole ili neko dete predškolskog uzrasta. Takođe, bilo je puno gramatičkih grešaka. Umesto 1.000.000 napisano je 1.000.000 sa j i tako dalje. Naravno, Dragan Ilić je bio veoma uplašen, pre svega zato što je u pismu bilo naznačeno da novac mora da se preda do 15 časova. A sad je bilo već 22 sata. U 23 sata niko u celoj zgradi još nije spavao. Komšinice su stalno bile u Stevku, tešili su je i pokušavale su da je umire. U tom trenutku je zazvonio i telefon iz Stevkine firme.
Pozvale su njene kolege i rekle su da su one spremne da daju 1.000.000 dinara kako bi se devojčica otkupila od otmičara. Međutim, ono što je policajcima bilo sumnjivo, to je baš ta cifra od 1.000.000 dinara. Došli su do zaključka da to ne može da bude u pitanju neka ozbiljna kriminogena ličnost, zato što 1.000.000 dinara i nije tako veliki novac. To je otprilike bila tromesečna oficirska plata. Sada je prošlo već 12 sati od nestanka male Nene, ponoć je, islednici i dalje ispituju i saslušavaju Stipana Tumbasa. Inspektor pravda mu je doneo gomilu papira, doneo mu je olovku i naredio mu je da bezbroj puta napiše sadržaj koji je bio u onom ucenjivačkom pismu. I ono što su odmah primetili, da je zapravo rukopis isti. Da je izražavanje nekih reči, znači 1.000.000 sa onim j, identično kao i u ucenjivačkom pismu. Jer oni njemu nisu pokazali pismo, oni su njemu diktirali šta treba da piše. Znači, slova su bila identična, čak je stavljao i zareze tamo gdje je smatrao da treba, kao i u onom pismu. Tako da je sve ukazivalo da je Stipan Tumbas izvršilac te otmice. Iako je on kategorički tvrdio da on sa time nema nikakve veze. Inspektor pravda je odlučio da sa Stipanom Tumbasom obiđu to mesto pruge koje je naznačeno u pismu, kako bi proverili da li se slučajno tamo nešto nalazi što ukazuje na otmicu deteta. I otišli su tamo, međutim ništa se nije desilo. Posle nekoliko časova provedenih na terenu, vratili su se ponovo do stanice. Inspektor pravda mu je doneo gomilu papira i rekao je: sada ćeš da napišeš još 100 puta ono što si pisao pre nego što smo išli ovamo do pruge, jer hoću da budem siguran da li si ti napisao ono pismo ili ne. A ja bi prosto rekao da ti jesi to napisao, jer ne uklapa mi se ona tvoja priča koju si nam rekao tamo ispred zgrade, a pre toga si govorio komšinicama kada su došle da pitaju za devojčicu da li si je video, rekao si da si je video u samoposluzi. Mi smo proverili, tada nisi bio u samoposluzi, znači lažeš. Takođe si slagao da su te videle te i te komšije. Video te je jedan komšija koga nisi primetio i rekao je da si nešto izneo iz podruma i da si stavio na svoj moped. Takođe ga je inspektor pravda pitao kakav je to džak izneo iz svog podruma i šta je to odvezao na svom mopedu i šta je držao između sedišta i upravljača. Slomljen dokazima i nekim činjenicama, Stipan Tumbas je u 8 časova ujutru rekao: da, ja sam oteo devojčicu. Svi su u tom trenutku skočili sa svojih mesta i rekli su: a gde je dete? Tumbas je potpuno hladno rekao: Snežana je mrtva i ona se nalazi u Kelebijskoj šumi. Tog dana ja sam u 12 časova i 10 minuta sreo devojčicu u hodniku zgrade. Rekao sam joj da pođe sa mnom kako bi joj dao jednu veliku lepu jabuku koja se nalazi u mom podrumu. I devojčica je prihvatila, nije se plašila mene, zato što je ona više puta dobijala jabuke od mene kao i sva deca iz zgrade. Ja sam devojčicu odveo do podruma. Tamo sam je prvo uhvatio za vrat, udario sam joj glavu o pod. Ćuti, umukni! A onda sam uzeo tesarsku sekiricu i ušicama sekire sam je udario po glavi nekoliko puta. Devojčicu sam posle toga umotao u već pripremljeni najlon,
a onda sam je tako umotanu ubacio u jutanu vreću, izneo sam je iz zgrade, stavio na svoj moped i odvezao do Kelebijske šume, malte ne do same granice sa Mađarskom. Tamo sam je bacio u jedno grmlje. Kada su islednici ovo čuli, bili su sleđeni od užasa, ali dužnost nalaže da se sve to ispita i proveri. I otišli su sa Tumbasom na naznačeno mesto i on je odmah odveo policiju do tog grmlja, pokazao je gdje je bacio devojčicu i oni su zaista pronašli jutanu vreću u kojoj je bilo telo nesrećne Snežane. Mala Nena je bila mrtva. Naravno, odmah su obavestili vojnu komandu, kako to ide red. Vojna policija je pozvala potpukovnika Velibora Mitića, koji je po činu bio najstariji u toj zgradi, a bio je predsjednik kućnog saveta, i dali su mu zadatak da saopšti porodici Ilić strašnu vest. Velibor Ilić je obukao uniformu i sišao do stana porodice Ilić. Stan je bio prepun komšija i prijatelja ove porodice. Kada je ušao potpukovnik Mitić u stan Ilića i kada su ga vidjeli u uniformi, znali su da treba svi da izađu iz stana. Nastao je muk. Mitić je ostao sa Ilićima, iza njih su se zatvorila vrata, a posle toga, posle nekoliko trenutaka, čuo se neljudski krik, krik užasa, krik bola. Prvo se čuo krik Dragana Ilića, a posle toga lelek majke, koja je počela da plače za svojim detetom. Slomljen od bola, Dragan Ilić je dohvatio neke makaze koje su bile pored mašine za šivenje i koje su bile spremljene da šiju partizansku bluzicu Neni. Dohvatio je te makaze i pokušao je sebe da ubode u vrat. Naravno, potpukovnik Mitić ga je sprečio u tome i pozvao je komšije da mu priteknu u pomoć. Naravno, odmah je utrčalo tu dosta ljudi, počeli su da teše nesrećnu i neutešnu majku, pozvali su po naređenju Mitića hitnu pomoć, lekari su došli, dali su injekcije za smirenje i majici i ocu, a bogami svi stanari zgrade, posebno žene, popile su lekove za smirenje. U tom trenutku porodica Stipana Tumbasa nije bila u svom stanu. Njegova supruga i ćerka, koja je bila maturankinja, su najverovatnije po nagovoru policije napustile Suboticu i otišle na nepoznatu lokaciju. Što se tiče najmlađeg sina, koji se u tom trenutku nalazio u poljoprivrednoj školi u Bačkoj Topoli, on je te subote došao kući kako bi proveo vikend sa porodicom. I kada je ulazio u zgradu i pokušao ključem da otključa ulazna vrata, sreo ga je neko od komšija i rekao mu je šta se desilo. Dečko je bacio ključ i rekao je da on više nikada neće ući u tu zgradu i da će promeniti svoje prezime. Počeo je da plače i istrčao je iz zgrade. Najstariji sin Tumbasa se u tom trenutku nalazio na odsluženju vojnog roka. Urađena je obdukcija nesrećne Nene, utvrđeno je kako je došlo do smrti, upravo onako kako je Tumbas i opisao. Posle obdukcije određen je i datum njene sahrane, to je trebao da bude ponedeljak 11. decembar i trebala je da bude sahranjena u rodnom mestu njenog oca, u Bosanskoj Gradiški. Naravno, cela Subotica je bila u šoku i svi su znali za ovaj događaj. U 7 ujutru tog 11. decembra u aleji Maršala Tita broj 17 formirala se ogromna kolona automobila. Oko 300 automobila krenulo je prvo od zgrade do bolnice da preuzme Beli kovčežić sa telom nesrećne i male Nene,
a onda posle toga iz bolnice, prateći pogrebno vozilo, uputili su se put Bosne. Išli su do same granice, do Crvenog sela, a posle toga se većina automobila vratila za Suboticu, a njih 100 je nastavilo put Bosanske Gradiške, kako bi prisustvovali sahrani. Bio je to strašan događaj. Ljudi koji su se vratili bili su zanemeli od šoka. Nisu mogli da odu kući, okupili su se opet ispred zgrade broj 17 u aleji Maršala Tita. Govorili su prvo polutiho, a onda sve glasnije i glasnije da porodicu Tumbas treba linčovati. Ove razgovore nisu vodili muškarci, nego žene. Prvo šapatom, a posle sve glasnije, i neka od njih je čak i uzviknula smrt ubicama. Upale su na prvi sprat, razvalile su vrata broj 2, upale u stan i počele su sve da lome. Muškarci nisu uspeli da ih spreče u tome. Sve su razlupale po stanu porodice Tumbas, a onda su pozvonile na vrata stana Tumbasove prijateljice Sande P. i pitale su je zašto i ona ne želi da lomi stvari porodice ubice. A ona je rekla, ja to ne želim da radim, njegova porodica nije kriva i ne trebamo da njegovu porodicu i njegovu decu ostavimo i bez to malo sirotinje što imaju. Naravno, žene su se vratile nazad u stan, otvorile su i razbile zapravo prozor i kroz prozor su počele da izbacuju stvari iz stana, a ubrzo posle toga je stigla i vojna policija. Naredila je svim ženama da izađu iz stana Tumbasovih, a onda su ispred zgrade okupili muškarce, znači oficire, i starešina vojne policije je rekao da moraju da vode računa o ponašanju njihovih žena, jer niko ne sme u pravnoj državi biti linčovan i da porodica Tumbasovih nije kriva za ono što je uradio Tumbas. A na kraju krajeva, kako je rekao starešina vojne policije, on je još uvek sada samo osumnjičen, nije završeno suđenje, ko zna kakva je prava istina. Međutim, jedna od žena je izašla i rekla je, dobro, mi nećemo ništa lupati, niti spaljivati njihov stan, ali u roku od sat vremena sve stvari iz njihovog stana moraju da nestanu. Ne želimo da bude bilo kakvih tragova od porodice ubica. I tako se i desilo. Stigao je vojni dajc, u kamion se popakovalo to stvari što je bilo u stanu i odveženo u nepoznatom pravcu. Vojna policija posle saopštenja koje je izdala oficirima i njihovim suprugama obavila je razgovor i sa čovekom koji je urgirao da se Tumbas zaposli kao domar u toj zgradi i da tamo dobije stan, i savjetovano mu je da podhitno napusti Suboticu iz bezbednosnih razloga. Kako neko može da vam savjetuje napustite iz bezbednosnih razloga grad, morate da idete iz grada? To su gluposti. Gde da idem ja to iz bezbednosnih razloga? Ako mi to država nije organizovala. Znači, ako sam ugrožen, organizuje se čuvanje moje kuće i moje porodice i mene lično od strane policije. A s obzirom da mislim da je u pitanju bio neki oficir, ubeđen sam da je dobio prekomandu, recimo u Makedoniji ili možda u Sloveniji, ili Split ili ko zna gde. I počelo je suđenje Stipanu Tumbasu. Na suđenju su se pojavile i neke komšinice. Osim Mare Ranisavljević, tu se pojavila i Zorica Vujović. On nije ubio samo njihovo dete, već dete sviju nas. Mala Nena je samo slučajno izabrana žrtva. Stipan je maltretirao i moju decu. Ja sam ga zbog toga prošle godine htela ubiti, ali mi ga je milicija otela iz šaka. Bio je mračan čovek. Od njega niko nije smeo sići u podrum. Večito je nešto radio u polutami, a odnedavno je mamio decu jabukama. Njemu ovde više nema mesta. Njegove stvari ćemo izbaciti i spaliti, jer ono što je učinjeno u našoj zgradi je bez presedana. Sada,
za mlađe gledaoce koji gledaju i prate ovu emisiju, moram da kažem, vojska je bila država u državi. Vojna lica i članovi njihovih porodica bili su zakonom zaštićeni, čak i od suda koji je predviđen za civilna lica. Njih je sudio vojni sud i njih je hapsila vojna policija. Ako bi neki civil ušao u vojnu zgradu ili u vojni stan i izvršio bilo kakvo delo, narušavanje javnog reda i mira ili bilo šta, i interveniše policija, da li civilna ili vojna, a on nije vojno lice, nego je domar, znači civil, nije mi jasno kako je ovaj čovek uopšte ostao u toj zgradi da živi i dalje da radi. Apsolutno, prosto ne verujem da je ovo istina, jer nemoguće je da je intervenisala civilna policija, a da nije postojalo bar 100 službenih zabeleški da su imali intervenciju u zgradi gde žive vojna lica. To je nemoguća misija. 72. godina i da načelnik SUP-a, obične civilne policije, gleda kroz prste jednom Stipanu Tumbasu, to je apsolutno nemoguće. Jedino da je Tumbasa štitio sam vrh države, iz nekog razloga. A da ga je štitio vrh države, ne bi bio tako siromašan i bedan. Sećam se perioda kada se desio neki incident, odnosno neki kvar u kotlarnici u Koste Glavinića, oficirska zgrada, kada je trebala da dođe intervencija određenih radnika da to odrade, tražili su hitnu proveru tih radnika, da li su oni bezbednosno interesantni ili ne. Da li oni smeju da odrade taj posao ili ne smeju da odrade taj posao. Da li su kriminogeni ili da li možda su državno destruktivni. U smislu da ne ugrade neke sisteme za prisluškivanje oficira i tome slično. Postojala je posebna služba koja je samo na Novom Beogradu u blokovima koji su predviđeni za oficire smela da odrađuje takve poslove. Niste mogli da angažujete običnog molera da vam kreči stan, nego je to morao da bude čovek za koga je služba garantovala da on može da kreči vaš stan. Eto, tako je to funkcionisalo. A sada se ovde pojavljuje neki Tumbas, koga je neko postavio, najverovatnije je taj njegov rođak bio sigurno šef vojne obaveštajne službe za područje Subotice. Ne vidim razlog i ne vidim objašnjenje kako je on mogao da živi u vojnoj zgradi i da maltretira žene i decu oficira, dok su oni po terenima. To je prosto nemoguće. A vrhunac ludila je izjava isto jedne komšinice koja je rekla: Ubica je i moju decu mamio u podrum. Zatekla sam Stipana kako na vratima osluškuje šta mi deca rade u sobi. Osjećala sam se veoma neugodno, ali šta sam mogla učiniti? Što ukazuje da je njemu zapravo bilo svejedno koje će dete da otme i ubije. Suđenje je trajalo 6 meseci. On je na suđenju priznao da je ubio malu Nenu iz razloga sopstvene nemaštine. Da ona nije bila cilj. Cilj je bilo koje dete nekog oficira. Da je njemu $1.000.000 rešavalo životno pitanje. On je priznao da je danima planirao ubistvo bilo kog deteta i da je u četvrtak dan pre tog događaja i napisao ono ucenjivačko pismo i da nije stavio adresu jer nije znao čije će dete zapravo oteti i ubiti. Ono što je najmonstruoznije u toj priči nije sama otmica deteta, nego je to što je on unapred isplanirao da zbog bednih $1.000.000, koliko je koštala jedna, recimo, bicikla tada u tom periodu, ubije dete. Zamislite, to je nešto nezamislivo, vrhunac monstruoznosti. To su 3 oficirske plate. Ne mogu prosto da verujem da neko za tako mali novac unapred planira ubistvo nekoga. Ali Stipan je to planirao i to je lično i priznao. I kada su ga pitali zašto je planirao i da ubije to dete koje bi oteo, on je rekao: pa morao sam jer to dete bi znalo koga je oteo. E sada, kako je on planirao
da preuzme taj novac. To je samo on u svojoj ludoj glavi znao i maštao. Ono što moram da kažem, to je sledeće. On je na samom suđenju prvo hteo da dokaže kako je on zapravo psihički bolesnik. Bio je na neuropsihijatrijskom odeljenju u opštoj bolnici u Subotici, prvo u oktobru mesecu, a posle toga je bio od 29. novembra do 4. decembra, malte ne samo nekoliko dana pre ovog strašnog događaja. Tamo se psihijatrima žalio kako je pokušao zbog nemaštine da digne ruku na sebe, jer njegov život nema smisla. Kada su pozvali načelnika ove psihijatrijske ustanove, on je rekao da on zapravo nema ni jedno psihičko oboljenje, nego da je on samo psihopatska ličnost. Takođe je ovaj psihijatar rekao da je on imao puno sukoba i svađa sa ženom, da je bio ljubomoran i da je verovao da će žena da ga ostavi, da je zavideo drugim komšijama na njihovoj materijalnoj situaciji i govorio je, eto kako su oni rođeni pod srećnom zvezdom, njima sve ide, a meni ništa. A čovek nije stavio prst na čelo i da kaže, ljudi, pa oni su majori, kapetani, oficiri, oni su komandanti garnizona, oni su školovani ljudi, oni komanduju vojskom, imaju dobre plate, oni su stalno po terenima. Na pitanje zašto Tumbas nije zadržan u bolnici, on je rekao da on nije slučaj tog tipa da mora biti zadržan pod obavezno u psihijatrijskoj bolnici, jer kako je i sam objasnio, oni nemaju dovoljno kreveta da zadrže i ozbiljnije slučajeve na psihijatriji, a po njemu Tumbas uopšte nije bio ozbiljan psihijatrijski slučaj za kliničko lečenje. E sada, tu je sudija pitao, znači li to da Suboticom šetaju ozbiljni psihijatrijski bolesnici? Načelnik je rekao ne. Situacija uopšte nije alarmantna niti kritična. I da se svi teži slučajevi šalju na psihijatriji u duševnu bolnicu u Kneževcu. Takođe ono što je jako bitno da kažem, načelnik psihijatrije je rekao da u tom periodu u Subotici živi 50-ak ozbiljnih psihopata nad kojima treba da se vrši obavezan psihijatrijski nadzor. Međutim, da oni nisu u takvim mogućnostima da to obezbede. Mislim, 72. godina je u pitanju. Možete da zamislite šta se sada dešava ne samo u Subotici, nego i u drugim mnogo većim gradovima. Koliko tek bolesnika šeta ulicama. Stipan Tumbas je u toku suđenja takođe izjavio da je on najgori zločinac u Subotici u poslednjih 100 godina i da je on surovi ubica i da treba da ga osude na smrt streljanjem. Naravno, sud ovo nije uzimao u obzir, on je sudio onako kako je smatrao da je ispravno i Stipana Tumbasa je osudio na kaznu smrti streljanjem iz razloga zato što je to i zaslužio. Ubio je maloletno dete iz koristoljublja. Stipan Tumbas je streljan te iste 1973. godine. Ja ne znam, dragi prijatelji, šta vi mislite o ovom događaju, ali ono što je meni najzanimljivije i najintrigantnije u celoj ovoj priči, to je da živimo u pogrešnom ubeđenju da se najgore stvari dešavaju kao proizvod savremenog sveta i ovih događaja koji su nam se desili od možda pre 10 godina pa na vamo, odnosno da smo žrtve nekog novog vremena. Ne, zločinci su uvek bili isti i zločini su se dešavali ne samo u ovom periodu, nego su se dešavali od uvek. Moramo voditi računa ko živi u našem komšiluku i da sve što nam je sumnjivo prijavljujemo policiji. Jer da su to uradile i ove komšinice, ako je to tačno da su videle Tumbasa kako špijunira ispred njihovih vrata, da su prijavile policiji ne samo civilnoj nego i vojnoj, da je Tumbas mamio decu u podrum kako bi im navodno delio tamo jabuke i svašta nešto, da je na kraju krajeva vojna bezbednost proverila dosije
Stipana Tumbasa, da je zatražila od civilne policije dosije Stipana Tumbasa, imali bi saznanje da je on proveo nekoliko godina u zatvoru zbog krađe para u firmi gde je radio. I on ni po kom osnovu nije bio bezbednosno stabilan da se nalazi u zgradi vojnih lica i oficira. Osim ako to nije bila neka destruktivna namera onog koga je po nekom zadatku i doveo tu. Ne znam iz kog razloga. Slučaj ove male i nesretne devojčice ne sme biti zaboravljen. Zato što on nije vezan samo za jedno vreme koje se desilo pre mnogo godina, odnosno 72. godine. Ovakvi slučajevi se dešavaju i danas. Zato otvorimo četvore očiju i prijavljujmo sve sumnjive događaje koje smo primetili u našem okruženju. Jer ono što smatramo da treba da prećutimo danas, sutra će nekome možda oduzeti život najmilijeg člana porodice, a možda i život nekog koji je vama najdraži ili možda vaš život. Zbog toga nemojmo da smo sebični i slepi kod očiju. Sarađujmo sa policijom i naravno obavezno trebamo voditi računa ko je to domar u našoj zgradi i ko dolazi da popravlja neke stvari koga smo mi pozvali iz ovog ili onog razloga. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.